On je vaskrsao, mi nećemo. Pretovali smo zemaljska kola i dalje uporno sa puta skrećemo i pored opomena, snova i bola. On je vaskrsao nas da zaštiti, hteo da volnos i razume. Mi nikad nećemo vredni biti te žrtve, raspeća, trnove tome. Prošli su možda tek retki ljudi, istrajno, svetlo, sa pravom voljom, što u ljudima ponos budi, da ovu zemlju učine boljom. Sačuvali su to zrno ljudskog, razgranuli ga do visina, iz ovog praha, iz slabe ljuske, do neslučenih veličina. Ali svi drugi, i mi u stvari, ostasmo samo prazne seme, vezani za naše obične stvari, gori ili poput vas i mene. I kraj će sveta evo već doći, a koračemo kroz dan i suze, nesvesni istih dana i noći, znaćemo tu kad se i to uzme. On je vaskrsao, mi ćemo pasti. Pretovarila se suviše kola, mogli smo druge od trećih spasti. Glave okreta smo na stazi bola. Hvala.